svima, ja sam Mina i dobrodošli na moj kanal. Pošto radim u trgovini, došla sam na ideju da vam napravim jedan video na kakve sam ja to sve nailazila trgovkinje. A ako vam se bude svidio ovaj video, lajkujte ga i naravno pretplatite se na moj kanal. Dobar dan, kako ste? Pip? Šta je ovo? Šta nije u vrećici? Pa, jeste toliko... Znate da se ovo mora u vrećicu staviti? Joj, Bože dragi. Kako ste? Jel vam treba vrećica? Račun vam je 32,90. Hvala. Dobar dan, kako ste? Ja nisam čula. Stvarno, ne mogu da vjerujem. Pa stvarno, pa kad? Dobar dan, Pip. Kako sam smotana, izvinite.